Prema podacima Asocijacije turističkih agencija, godišnje Tursku poseti više od 120.000 ljudi. Strah od terorizma i rat u Siriji smanjili su prodaju popularnih aranžmana. Rezervacija za Tursku ove godine u turističkoj agenciji Sanja Travel u Starim Banovcima nema. Turska je svih ovih poslednjih godina veoma lepo išla, lepo se prodavala. Turska ima jako dobre hotele, jako dobru uslugu. Svi naši putnici i turisti su bili veoma zadovoljni u Turskoj, što je nama na neki način olakšavalo prodaju. Međutim, ove godine 2016. to se prilično osetilo. Stala je prodaja. 90% prodatih aranžmana u našoj agenciji je Grčka. Broj stranih turista u Turskoj opao je samo u februaru za 10% u odnosu na prošlu godinu, tvrdi njihovo ministarstvo turizma. Dok se neki građani plaše, neki bi ipak letovali u Turskoj. Recimo se plašimo, turistički napad i svega, znači pretendujemo na Grčku da idemo. Ja iskreno ni da se plašim, ali Grčka mi je nešto draža, pošto sam bila i prije 2 godine i odgovara mi to mjesto, ti ljudi i sve. Najverovatnije da ćemo ići u Grčku ove godine. Hteli smo da idemo u Tursku, ali zbog ovog što je bilo na televiziji ne bih išli. Što da ne, ako ne bi imao baš toliko para za Crnu Goru ili Grčku, možda bi se opredelio za Tursku ili tako neke druge delove primorskih zemalja koje su napadnute od strane ISIS-a ili drugih terorističkih napada ili organizacija. Zbog rušenja ruskog aviona nad Turskom i terorističkog napada u Parizu, pored Turske i Tunis i Egipat našli su se na listi turistima nepoželjnih destinacija. To su destinacije koje su popularne preko cele godine, svih 12 meseci. U Egiptu je jako lepo otići negde početkom novembra i oktobar, kao i sada u aprilu, a mi u agenciji beležimo da apsolutno nema interesovanja, iako mi imamo jako lepu ponudu i prodajemo te destinacije, naši turisti jednostavno imaju tu neku prepreku zbog situacije i medijske i generalno na tržištu koja se događa, znači isključivo se informišu samo za Grčku, evropske gradove, malo Italiju i primetili smo ove godine da ima dosta potražnje za Španiju. Na sajtu našeg ministarstva spoljnih poslova na naslovnoj strani među savetima za putovanje u inostranstvo stoji uopšteno upozorenje kako se ponašati u stranoj zemlji ukoliko dođe do nekih nepredviđenih okolnosti. Međutim, ništa konkretno u vezi sa Turskom u kojoj je od početka ove godine bilo nekoliko terorističkih napada.